I ljudi, čao ste, dobrodošli u novu epizodu Clash Royale. Danas Saki i ja pičimo CBC Ali i novi deko ću novi krenuti. dekove promenili smo. Znači, ja idem na fazon Xbow deck, a Saki ide na fazon full attack i malo defense. Tako da nešto smo izmiksovali, trebalo nam jedno 20 minuta da smislimo šta ćemo. Tako da mislim da smo lepo uspeli da uklopimo sve. Ajde, I da pokušaj. vidimo kako to izgleda u praksi. Krećemo 3-4, Saki spreman, Ajde, spremam. sad. Stisam. Probat ćemo razne varijante dekova u narednim epizodama. Ćemo odmah Xbow. Stavljamo s desne strane. I odmah budu spreman da ga defaš. Užas, brate. Luda je linija. Dobra. Garem. Au, loš si bacio te. Baciš tačno na kulu, baciš. Da se rasprše po kuli. Znam, nema mislim da nek tako brzo krenu. Oni su sad dobili. 200 health su u plusu. Šta ćemo sad? Ali imaju elitne barbare i balon. To je malo kritično za Xbow. Ništa je, bat samo od nazad polako. Dobar, bomber će da reši to. Vidite njih. Kako si promašio nije mi? A jao, brate. Ovo je bilo užasno, brate. Realno Dobro, treba reši to Valkyra. Realno treba mi neki ovaj, treba mi onegat neki bomber. Aj, baću peku. Ne šta će sad. Nemoj baciti njega. Nemoj Ferno Dragon još. Baću bombera. Užas, brate. Au. Razvalili su nam kulu. Kako ćemo sad? Ču provati Ferno. Bacam Xbow. Ču ga izbavam. Loš. Targetu su baš na malo uništi. Loš, uništili su Xbow. Propao nam Xbow deck. Ništa. Bacili su Zep, čini mi se, jel da? Ne. Nisam vidio mogu. Nisu, ne veze. Ovaj zez si kune moramo uzeti ovaj render. Sad defet se ne imamo. Ja moram čuvam i fenom za balon. Užas ga. Moram čuvam. Kako nam deve x bovo gled? Aj sad. Šta sad? Aj peka, udari jednom. Tako je. Gle ovo. Gle ovo. Šta je on sad meni uradio? Dobre, dobre. Bacit ćemo ovako. Pustit ćemo ovu wizarda, nek se šiba vamo. Gle, bolest. Dobre. Sad imamo lepe šanse možda. Ajde vidimo. A se drže, brate mili. Čim je se branit se? Dobri su, brate, vidimo. Au, au, au. Nema šans. Aj, Zmajić. Jako me ovaj tornado nervira. Znači ono bace Hoga ovde. Baci to Hoga već, ajde. To je to. Jao, brate.
A se držimo na 100 health. Dobit će nas, znači sve. Bacit će koga sada, pa da, to je to. Good game. A, nemamo da verujem, sve zvore. X-Bow, jako su imali counter X-Bow deck. Dobra, ti užas. Ništa s X-Bowom nismo radili. Čekaj, ja probam što zamenim još. Aj, probaj izmeniti. Imam još neki rezervni deck, sam mislim. Sad će to brzinski da izmeniti. Na zdravlje. Hvala. Ah, vi kinu ste, ah, vi primeti ste. Aj. Spreman? Može, jesam, ovo je drugi deck. Znaš šta ću ja da uradim? Zamenit ću strele, pošto bukvalno nijednom nisam bacio prošli put. Za šta? Za fireball. Jesi da će biti malo skuplje. Al kontan da će mi više donet fireball. I kontan da zamenim x-ball. I spreman? Ajde. 3, 4, 7. Dajde, bar jednu pobedim u ovom kliku. Ajde, znači krenem sa... Čemo desno? Da. Prvo def, pa posle sve ostalo. Vidite njega što ima klon. Misli da je neki bajer. Druže moj. Ja sam u levu stranu sabio. Tako, bravo, bravo. Bravo, golem sabijem. Bum. Dobro, 1000 helta na kulu. Više nego zadovoljno. Usno. Ovo ćemo baciti tu. Malo da se pozabave. Vidio, vidio. Pogledaj što je radio. Ovo znači kad se raspadne nove šišmiše, bet. To ja sad prvi put ovim, nikad nisam prvi. I sad čekam za Royal Giant. Ne imaš i to da. Promeni se dex. Kako se sve odbani za ovaj dio? Pa se pukne jednom. I bacam Royal Giant-a iza njega. Def. Dobro je golem, otrcao. Baću Royal Giant-a desno. Budi spreman da je to. Bombera bacam iza. Stići valjda da ga... Bomber da se odefa. A ovo sad nemamo ništa vama. Da, ubit ćemo njima sad. Treba ubiti da u desno, imaš nešto? Ubit ću, ja. Bacit ću pekicu. U njega se. Ja, bacit ćemo ovo. Au, ovo je loš. Ovaj nas je, bret, zakačio nam kulu. Gotovo, to je to. Ne mogu da verujem. Ne mogu nije da verujem. I treba si golema tu ubaci gore. Tu da ide na kulu. A, užas. Ovo nije naš, ovo nije naš. Nikako, nikako. Moći da promenimo deck. I niš li u to bilo to za ovu epizodu. Nadamo se da ćemo uspjeti neki bolji deck da sastavimo sljedeći put. Ovo nam se baš nije pokazalo kao dobro. Tako da mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!